Hvala. Ja bih se pridružio diskusiji. Mislim da je dosta važno pitanje koje smo pokrenuli. Na koji način bi trebalo da se vrši odgovarajuća evaluacija rezultata? Dakle, da li su to neki kriterijumi koje treba da definišemo isključivo sami, shodno onome kako doživljavamo da treba da se nešto vrednuje, ili treba da se rukovodimo nekim univerzalnim principima i pravilima. I naravno, treba da vodimo uvek računa o svojim posebnim posebnostima, o svojim potrebama, o tome šta je naš interes uvek i kada, čini mi se, govorimo o ulozi ministarstva, baš članom zakona je predviđeno da se ministarstvo bavi definisanjem politike u pogledu naučnog i istraživačkog rada. Što se tiče rezultata, odnosno vrednovanja, kolika je naučna težina određenog dela, mislim da je tu uvek jako važno dobro sluškivati kakva je reakcija sveta na sve što može da se publikuje javno. I kada mi govorimo o čuvenim međunarodnim listama uticajnih časopisa, nije to bez razloga uvedeno. Treba uvek imati računa da međunarodna javnost, ta naučna javnost, ima već izgrađen stav i sud. Šta predstavlja odgovarajuće vredno delo, šta predstavlja odgovarajuće društvo za tako vredno delo. Gospođa Jovanović je, čini mi se, načelnoj raspravi pomenula jednu drugu važnu stvar, a neposredno je vezana za ovo. Da li to što se određeni broj puta nešto ponavlja ili pojavljuje, da li određeni broj citata, kako je tada rekla, predstavlja nepobitan dokaz da je reč o vrednom delu, da je reč o nesporno važnom rezultatu koji zaslužuje da bude posebno vrednovan, uvažavan, da mu se odaju počasti. To je dosta zanimljivo pitanje i moram da priznam, zamislio sam se malo nad tim. Nekoga možete citirati ne samo zato što želite da ukažete koliko je važno njegovo ostvarenje i koliko je on u pravu. Neretko se dešava da su često citirani oni koji su napravili grešku, da su privukli pažnju upravo time što su napravili grešku i da ih masovno citiraju svi oni koji pokazuju da su u nečemu pogrešili. I to može da se vrlo jasno razume i da se napravi paralela između naučnog rada i bilo kakvog javnog odjeka na račun bilo kog rezultata ili poteza. Evo da napravimo paralelu sa političkom scenom. Da li je zbog toga što se grabio i rukama i nogama, primjera radi, Boško Obradović postao značajniji u političkom smislu? Pa nije nikada. Upravo se suprotno desilo. A znate i sami, dame i gospodo narodni poslanici, koliko se očajnički trudio taj čovek da dođe u medije, da bude pod svetlima reflektora, da ga pominju što više, da citiraju njegove mudre misli i to između ostalog, a time je postigao sve upravo suprotno od onoga što je želao. Što se više u medijima pojavljivao, što je više prostora dobijao u onima koji su bili raspoloženi da njegove mudre misli podele sa ostatkom sveta, to je tonuo sve dublje. I vidite, rezultat je takav da ne moram da ga objašnjavam ja nešto posebno. Gde je Boško Obradović danas, odnosno kako se visoko kotira na političkom nebu Srbije? Nema više ni poslaničke grupe, nema više izgleda ni pokreta, ni stranke, a i oni, pominjali smo ih danas, koji su mu najverniji, pominju se danas kao najviše razočarani u njega lično. Dakle, to vam je siguran dokaz da biti mnogo citiran ili mnogo pominjan od strane drugih ne mora samo po sebi da bude dobro, niti da predstavlja bilo kakvo priznanje. Ali transparentnost jeste nešto što svi treba da uvažavamo, u svakom smislu. I kada je reč o naučnom radu i kada je reč o politici. Jer kada se nešto, što bi rekli ovako prostim, razumljivim jezikom, pokaže crno na belo, kad se obelodani, onda je tu najmanje prostora za bilo kakve nedoumice, pristrasna tumačenja ili bilo šta tome slično. Kad pokažete čoveku šta je izgovorio pre godinu, dve ili pet, onda je teško prepričavati na šta je mislio kada je to rekao. Kada pokažete čoveku kakav je rezultat objavio javno ili šta su o njemu drugi rekli, tu su onda, što se kaže, posla najčistija. I kada je reč o naučnom radu, ali kada je reč o radu bilo koje vrste. Pogledajte primjera radi rad medija. Ko danas najviše beži? Rad medija. Ko danas najviše beži od transparentnosti? Ko danas najviše beži od toga da se pokaže crno na belo kako stvari stoje, kakvi su izveštaji napravljeni o njihovom poslovanju ili kakve su instrukcije davali svojim počinjenima? Pa upravo oni koji imaju najviše interesa da nešto sakriju. Upravo oni kojima ne odgovara čist račun i kojima ne odgovara transparentnost. Jer tako, postupajući, oni mogu da, kako to vole da kažu, spinuju, da tumače, da razvlače istinu i da je prilagođavaju na ono što je njima korisno. Uzmite primer televizije N1. Vi ste, gospodine Rističeviću, neretko govorili o tome da su oni skloni
da stvari umesto da pokažu lepo, jasno, crno na belo, više daju neka svoja tumačenja i viđenja svega. Čuveni Hardingov izveštaj o kom ste govorili. Čini mi se da su prvo negirali sa te televizije da uopšte postoji bilo kakav izveštaj te vrste. Onog momenta kada se u našoj javnosti pojavila informacija da je sastavljen izveštaj u kom se na nimalo za njih pozitivan način predstavljaju i njihova profesionalnost i njihova objektivnost i način kako obavljaju svoj posao i kako brutalnom kampanjom pokušavaju da se politički mešaju u život u Srbiji, prvo su rekli ne, takav izveštaj ne postoji. A onda su rešili da prihvate da postoji i to priznaju, ali da ga kriju kao zmije noge. I mi danas imamo raznorazna tumačenja i priče koje dolaze od strane njihovih urednika. Da to što je objavljeno u štampi kao sadržaj tog izveštaja nije tačno, da to što su drugi rekli na temu tog izveštaja ne stoji, ali kad ih pitate, pa dobro, dajte taj izveštaj, objavite ga, pokažite celom svetu šta je u njemu zaista napisano i onda više nikakve nedoumice nema, onda će svi znati šta je prava istina. Odgovor je uvek isti, a ne, ne, mi nećemo da objavimo taj izveštaj. A zašto neće da ga objave ako im ide u prilog? To je zanimljivo pitanje za razmišljanje. I zbog toga je ta transparentnost važna. Kad bi oni to objavili, onda bi se vrlo lepo videlo da li su oni koji su njih ocenjivali smatrali da su objektivni, da li su smatrali da su veliki profesionalci u pitanju, da li su smatrali da obavljaju svoj posao časno i savesno. Ili su možda nalazi izneti u tom izveštaju potpuno drugačiji. To bi mogli da vidimo vrlo jednostavno. Ako bi oni zaključili da je za javnost korisno da se sa sadržajem tog izveštaja upozna. Za sada to izbjegavaju na sve moguće i nemoguće načine. Zanimljivo je pitanje zašto to rade. Druga stvar, koliko se s druge strane neprijateljski odnos prema svakoj situaciji u kojoj se pokaže transparentnost, u kojoj se pokaže crno na belo, da ljudi više ne moraju ničim tumačenjima da veruju, nego da svojim očima lepo pogledaju šta je neko rekao, napisao, kako i na koji način ocenio. Sećate se, nema tome puno, pre nekoliko dana svega, zamenik gradonačelnika, gospodin Vesić, objavio je jednu instrukciju. Instrukciju koju su ljudi sa te televizije N1 slali svojim počinjenim novinarima u kojima bukvalno daju zadatke i zahtevaju da se politički obračunavaju sa predstavnicima Srpske napredne stranke, konkretno toga dana na jednoj temi samim gospodinom Vesićem, gde je lepo crno na belo pisalo kako ih teraju, šta da rade, na koji način da provociraju. I šta je greh koji danas pokušavaju da ovi sa televizije N1 prebace na leđa gospodina Vesića u tome što je on kazao, evo, ovo su poslali ljudi sa N1 koji više ne mogu da trpe zulum i zamolili da se za ovo sazna, da ovo narod u Srbiji pročita i vidi. I on je to pokazao. Kako su reagovali ovi sa televizije N1? Prvo su opet negirali da je bilo šta od toga istina, pa su shvatili da to nije baš previše ubedljivo, priznali da to jeste autentična prepiska, ali pazite sada ovog objašnjenja. U njoj nema ništa čudno, u njoj nema ništa sporno i ništa tu nije instrukcija i ništa tu nije kampanja i ništa tu nije neprofesionalno, ali ipak hoće da tuže, pazite, gospodina Vesića što je to objavio. I sad se mi nalazimo u jednoj zanimljivoj situaciji. Ako tu nema ništa sporno, ako tu nema ništa čudno, a što onda hoće da tuže nekoga zato što je to pokazao? Zašto njih strašno pogađa kada se zna za nešto što po njihovim rečima nije ništa ni čudno ni sporno. I zbog toga kažem, to je zanimljiv odnos prema potrebi da se stvari tretiraju transparentno, da se pokažu crno na belo i da se ljudima stvori prilika za neposredan uvid pa da donesu sami svoj sud. S jedne strane krijete nešto za što tvrdite da vam ide na korist, sa druge strane pokušavate da tužite onoga ko pokaže nešto za što tvrdite da je najnormalnije na svetu. To je veoma čudno ponašanje, ali ne bismo razumeli koliko je to samo čudno ponašanje, da nema prilike da mi govorimo o tome da je transparentnost važna i da nemamo dobrih primera poput ove prepiske koja se pojavila zato što su neki ljudi na televiziji N1 zaključili da im je došlo preko glave. Dame i gospodo, narodni poslanici, mi znamo, naravno, da se oni najekstremniji vidovi ličnog interesa, onog interesa koji je vezan sa ozbiljnim novcem, a novcem koji se meri milionima evra, neposredno vezuju za sukob sa bilo kakvom transparentnošću u postupanju. Ne bi sigurno ni ova televizija, ni United grupa koja iza nje stoji, bila na taj način agresivna u svom postupanju, u
skrivanju ili napadanju onih koji kažu da skrivanje nije u redu, da nema jasnog interesa koji se meri ovim ozbiljnim ciframa. Jer znate, kada se neko bavi medijskim poslom, a u isto vreme sedi u upravnim odborima kompanija koja se bave distribucijom u komunikacijama, vama je potpuno jasno da je tu reč o velikom i ozbiljnom novcu. I kada je reč o velikom i ozbiljnom novcu, onda ne postoje nikakve prepreke, dakle, ni moralne, ni karakterne, da se postupa i na čudan način ako treba, samo kako bi se neki interes isterao. Zbog toga je važno voditi računa o transparentnom postupanju, o mogućnosti da se lišimo bilo kakvih sporednih tumačenja kada je reč o bilo čemu gde je potrebno doneti odgovarajući sud. Kada je reč o odgovarajućim publikacijama ili vrednovanju rezultata, ali kada je reč o vrednovanju političkih motiva i onoga što ljude na određene aktivnosti podstiče. Konkretno kada je reč o ovoj vrsti interesa, dakle pričamo o Draganu Šolaku, Draganu Đilasu i njima počinjenim medijima, šta je tu motivacija, mislim da je to potpuno jasno razumeti. Koliko beše bio onaj ukupan prihod nekada siromašnog Dragana Đilasa, izmeren samo u nekoliko godina koliko je provodio na najodgovornijim državnim funkcijama? Stotine miliona evra. Ima li zanimljivijeg motiva da se postupa čudno, čak i ako to znači da se postupa potpuno nelogično i za ljude neshvatljivo? Ja mislim da je teško pronaći tako snažan motiv kada pričamo o Draganu Đilasu. Nisam primetio da ga nešto drugo u životu motiviše tako dobro kao tih više stotina miliona evra. Reč ima dr. Vladimir Orlić, izvolite. Vezano za, ja se potpuno slažem, opravdanu brigu za mlade koji treba da ostanu u Srbiji i šta sve možemo da uradimo da ih na pravi način motivišemo da upravo tako i učine. Neka od rešenja, naravno, tiču se neposredno i ovog zakona. I mi smo o njima već govorili ranije. Dakle, samo uvođenje institucionalnog finansiranja pruža tu vrstu sigurnosti. Sigurnosti koje nije bilo do sada, jer znate već tu priču, da ne ponavljamo detalje, bili su neposredno vezani svi dohodci, odnosno prihodi mladih ljudi za projekte na kojima su angažovani. I onog momenta kada se projekat završi, a logično je da se u nekom trenutku završi i da krene novi ciklus, postavlja se pitanje šta dalje. Nastavili se finansiranje po postojećem modelu, to znači konkurišete, dobijete ili ne dobijete, a svi znamo da mnogo toga je prosto bilo deljeno zato što je alternativa bila da se ostane negde bez prihoda u potpunosti i koliko to sve dalje ima smisla, da ne ponavljamo celu priču, na ovaj način neće ta egzistencija biti pod znakom pitanja. I ovo je zbog toga podržano od strane svih ljudi koji su neposredno angažovani u ovom sektoru. Dakle, ljudi koji se bave naukom, koji se bave istraživanjima, rekli su ovo je stvarno svaka čast na predlogu ono što je nama trebalo godinama unazad. Ta vrsta sigurnosti dolazi s jedne strane, s druge, naravno, prilika da imate motivaciju, da se takmičite, da se trudite da budete bolji, jer znate da će to biti na odgovarajući način vrednovano. Pa kada imamo zaista pravu kompeticiju prilikom konkurisanja za projekte, onda se vi zaista trudite da budete bolji, jer znate da to vam omogućava da imate dodatne prihode. Mimo ovih bazičnih koji, kažem, tu sigurnost obezbeđuju, da imate i više. I to više, naravno, da bude upotrebljeno sa pravim smislom i da bude upotrebljeno na pravi način za one koji zaista imaju dobre predloge, koji zaista imaju rešenja koja vrede i koja će biti korisna ne samo njima, lično institucijama u kojima su angažovani, nego i društvu kom pripadaju. Dakle, da Srbija najzad plaća ono što Srbija može da koristi na dobar i pravedan način. Druga stvar je, naravno, šta ti ljudi treba da očekuju, mladi ljudi, kada je reč o nekom ukupnom standardu. I o tome smo mi govorili. Prosečna plata raste. I to je jedna od stvari na koje je vlada, koja je nedavno zabeležila dve godine rada, koja predstavlja dobar kontinuitet u odnosu na vlade koje je lično predvodio Aleksandar Vučić, ponosna sa razlogom. Preko 460 evra prosečne plate, kada se uporedi sa prosečnom platom kakva je bila u vreme bivšeg režima, to predstavlja značajnu razliku. Mi poredimo, dakle, 460 kojih rastu, koji će, ja sam uveren, jako brzo dostići onih čuvenih 500 evra o kojima se u javnosti često govori, sa iznosom koji je bio nekih 330-340 evra. I govorili smo o tome, prosečnom rastu penzija od preko 12%. O tome da mi i ove godine, kako stvari stoje, imamo dobrog prostora da idemo na nova povećanja. Uključujući naravno i povećanja plata. Uključujući naravno povećanja plata baš u resorima poput obrazovanja ili zdravstvene zaštite. I to su, dakle, pravi odgovori na potrebe mladih ljudi i na njihova očekivanja
od Republike Srbije, odnosno života u Srbiji. I da im se omogući da mogu da na pravi način reše svoje stambeno pitanje, naravno. I jako je važno, naravno, kakve su ukupne prilike u zemlji. Dakle, zemlja koja se bavi razvojem svoje ekonomije, zemlja koja vodi računa o tome da su mir i stabilnost preduslov za svaki ekonomski napredak, to je zemlja koja zna šta radi. To je, dakle, država koja obezbeđuje sebi neophodnu bazu da može da napreduje. Mir i stabilnost kao preduslov svakog napretka u ekonomiji, a naravno ekonomiji na kojoj se radi i koja se na pravi način razvija. Suprotno ponašanje, sve ono što je suprotno održanju mira i stabilnosti, upravo tera mlade ljude iz ove zemlje. Upravo čini da ona ne bude uspešna, upravo predstavlja sabotažu ili miniranje, ako hoćete tako, svega onoga što ozbiljni ljudi žele da urade i što mogu da pruže. I kada to kažem, ja na primjer mislim na Boška Obradovića ponovo. Govorili smo o tom čoveku. Taj čovek, evo, kaže, oni, dakle, ta takozvana opozicija, sve sam bivši režim, naravno, dakle, ta ubedljivo agresivna manjina, kaže, oni nenasilno traže da se normalizuju mediji, što bi značilo da se upodobe onome kako oni smatraju da svi u ovoj zemlji treba da rade, da se normalizuju, dakle, njihovim nakaznim kriterijumom upodobe izbori i skupština. A ako vlast neće da njima izađe u susret, ako neko njih neće da sluša i povinuje se njihovim zahtevima, šta kaže Obradović, sudiće ulica. I kaže, izbore će biti na ulici i neće više biti nikakvih izbora ovakvih ili onakvih. E vidite, ovo je direktan napad na mir, na stabilnost, i kada neko ovako nastupa i ovakve poruke šalje, a naravno da ih šalje zato što mi znamo da je reč o običnim klasičnim sileđijama, o ljudima koji su paradirali noseći vešala ili upadali sa motornim testerama u javni servis, i ne očekujemo mnogo bolje od tih ljudi. Treba da se zna da ovakvi ljudi sabotiraju, dakle, sopstvenu zemlju, da utiču na svakog investitora koji želi ovde da dođe, jer kad pogleda kakve se stvari pominju u javnom narativu, on će reći, ne znam ja šta može da se očekuje u toj državi, bolje da ja ne odlazim tamo. I takvi ljudi u krajnjoj instanci teraju mlade iz ove zemlje. Zbog toga je bitno, s jedne strane, čuvati mir, čuvati stabilnost, izgrađivati ekonomiju, a sa druge strane, čuvati narod u ovoj zemlji, a pre svega mlade, od ovakvih ličnosti koje ne mogu da donesu dobro ni sebi, ni drugima. Eventualno samo svojim gazdama, konkretno Boško Obradović, Đilas, Draganu, ali kakva je sreća od ljudi koji su uspeli da dodatno ubace u svoje inače prepune džepove, ako je cena za to devastacija i propadanje čitave jedne države. Mi smo to u Srbiji, baš od tog Đilasa i njemu počinjenih Obradovića, nažalost, imali prilike svojim očima da vidimo kako izgleda i što kažu, bilo, ne ponovilo se. Po amandmanu. Uvek zanimljiva tema, to pitanje kvaliteta odgovarajućih diploma, odnosno zvanja. Odavno se ta debata vodi u našoj zemlji i mislim da nije ništa manje tačna tvrdnja koju je izrečena negde pri samom početku, da ne postoji odgovarajuća garancija u smislu institucije koja izdaje određenu diplomu ili, ako hoćete, bilo kakav sertifikat, koja može 100% da garantuje da je onaj kome izdata vrhunski stručnjak. Dakle, koliko god neko želeo da možda ospori, a ja mislim da greši svako ko to radi automatski, odgovarajući diplomu koju izdaje, recimo, privatni univerzitet. Jednako greši onaj koji tvrdi da ako je reč o državnom, mora biti reč o suvom kvalitetu. Mnogo toga jeste do samih institucija, ali većina je ipak i dalje do samih ljudi, odnosno studenata o kojima je reč. Onaj ko hoće da radi ozbiljno, ko hoće da radi marljivo, ko hoće da se usavršava i da stiče znanje, on može dobru priliku koja mu se ukaže da iskoristi na svakom mestu na komu se ta prilika ukaže. I može sutra da bude dobar profesionalac u poslu kojim je odlučio da se bavi. Ja sam sretao ljude koji dolaze iz sveta, onih koji su studirali na privatnim univerzitetima i koji su studirali na državnim univerzitetima, i znam da sam sretao kako vrhunske stručnjake i među jednima i među drugima, tako i ljude koji možda i ne mogu da se pohvale baš nekim prevelikim znanjem, nezavisno od toga gde su bili. Dakle, pre svega, odgovornost je tu na pojedincu. Šta može da učini sistem sa svoje strane? Može da stvori onaj okvir koji je pošten prema svima.
pa ako imate ustanovu koja je dobila tu čuvenu akreditaciju ili ako ćemo je nazvati nekom drugom rečju koja više odgovara duhu našeg jezika, ne znam, dajte predlog slobodno, čuli smo neke danas. Dakle, ima potvrdu od države da može i treba da radi. Onda je nekorektno posle toga postavljati pitanje da li je to uverenje koje je ta ustanova izdala odgovarajuće ili nije. Nekorektno prema svim onim studentima koji su verovali onome koji je dao tu akreditaciju, upisali studije, da im se naknadno kaže, pa to možda i nije baš bilo toliko dobro i toliko vredno. S druge strane, da se da odgovarajući okvir onome ko sutra treba da bude poslodavac, da bira onoga komu najviše odgovara. Koga će birati? Pa naravno onoga koja je najkvalitetniji. I kada govorimo o tržištu, mi često govorimo o tržištu u ovoj sali, ono koje se odnosi na tržište rada, treba uvek da bude orijentisano tako da poslodavac može da izabere onoga koji je najvredniji, najsposobniji, najveći stručnjak ili konkretno određenom poslu ili određenom poslodavcu odgovara na najbolji način. I to je suština logike. Neće onaj ko treba da odluči sutra da li mu je radnik odgovarajući ili nije, uzeti čoveka čija je stručno sporna. Nezavisno od toga komu je diplomu izdao, potpisao ili kakvo mu je zvanje u toj diplomi stavljeno. On će izabrati onoga ko donosi profit preduzeću, onoga ko je koristan sistemu koji ga angažuje. I to su stvari koje treba uvek imati na umu. Kako mi da se štitimo, pa da, na primjer, pružimo odgovarajuću informaciju onima koji na tržištu rada treba da biraju? Da li će imati posla sa ljudima koji su pokazali kvalitet tokom školovanja ili ne? Mi smo, čini mi se, upravo kao parlamentarna većina, tokom poslednja dva saziva, u nekoliko navrata dali odgovarajući odgovor. Jedan od dobrih odgovora predstavlja digitalni repozitorij. Dakle, da se podsjetimo, mi smo ga uveli kao obavezu za sve, da se na jednom mestu trajno čuvaju tekstovi završnih radova, čuvenih disertacija. I da onda može da se pristupi tim tekstovima i da svako može da se uveri šta u njima stoji, kog su kvaliteta i koliko su originalni. I u tom smislu mi naravno nemamo potrebu da od bilo čega brinemo, niti se od bilo čega krijemo. Mi smo još jednom uveli taj mehanizam kojim se opet postiže ona transparentnost o kojoj sam govorio malo pre. A podsjetit ću još jednom, rekao sam i ko od nje beži. Od nje beže samo oni koji očigledno imaju šta da kriju. Dakle, jel N1 ima problem sa objavljivanjem Hardingovog izveštaja? Ima. Kažu, smatraju da nema nikakve potrebe da to objavljuju, da to ništa ne bi bilo dobro ni korisno. Zašto to ne rade i zašto takav stav zauzimaju? Pa još jednom, beže od transparentnog pristupa zato što nešto što bi pokazali njima očigledno u prilog ne ide. S druge strane, što napadaju ljude koji ništa nisu radili, nikakav zakon prekršili nisu, osim što su javno i transparentno pokazali kako se zloupotrebljavaju funkcije, kako se privatni interes tera u političkoj areni samo zbog toga što su nekome milioni zaigrali u glavi. Pa se teraju ljudi koji su zaposleni na Đilasovim i Šolakovim televizijama da kao osice napadaju zamenika gradonačelnika ili gradonačelnika Beograda, naše gradske odbornike, ali na republičkom nivou, da svakog dana na sve moguće i nemoguće načine napadaju Aleksandra Vučića, članove njegove porodice, ljude koji su funkcioneri Srpske napredne stranke, ministre u vladi, narodne poslanike. Pa to je neverovatno. I kad vi kažete, evo vidite, postoji njihova instrukcija koja kaže šta treba da rade i kako treba da rade, oni kažu to je sve normalno. Ali nije dovoljno normalno da ne pokušavaju da tužbama zastraše ljude koji su smogli hrabrosti i snage da to pokažu. Dakle, očigledno je problem sa uvažavanjem transparentnosti kao potrebe imaju oni koji nešto žestoko kriju i koje, rekao bih, ozbiljno peče savest. Mi, kada je reč o ovim pitanjima ili nekim drugim, naravno nemamo. I nama odgovara da se zna. Da se zna svaki podatak, svaka vrednost koja je zabeležena u ovoj zemlji. I zbog toga sa neskrivenim ponosom govorimo o rezultatima u ekonomiji. U izgradnji infrastrukture, o činjenici da smo, recimo, 150 km autoputeva izgradili za prethodne dve godine. Nama odgovara da se zna svaki rezultat upravo zato da ljudi ne bi morali da se oslanjaju na bilo čija tumačenja i da nikome na reč ne veruju da li je nešto dobro ili je loše, nego da sami čuju kako je, pa da po svojoj pameti zaključe je li to dobro ili je loše i da mogu da porede. Da mogu da porede sa izgradnjom infrastrukture kakvu smo imali u vreme
Đilasa, Jeremića, Tadića i drugih, naravno ne mislim na njihovu internu kompanijsku infrastrukturu i na to koliko su im firme cvetale, nego na to šta su narodu obezbedili, šta su državi ostavili. Da vidimo, kilometar puta na kilometar puta, ili kilometar kanalizacije na kilometar kanalizacije, ako hoćete tako. Da vidimo ulicu na ulicu ili autobus na autobus. Na nivou grada Beograda, znate i sami, nema stila ili tehnike u oblasti propagande koju nisu pokušali da primene samo da bi napali ili Aleksandra Vučića ili Srpsku naprednu stranku ili gradsku vlast. Nema laži koju izmislili nisu. Ja ne mogu da se setim nečega da nisu pokušali. A na šta se priča svede? Na to da ne mogu nikada da rezultat stave pored rezultata koji mi pokazujemo i da kažu, evo građani, gledajte svojim očima i poredite sami po svom ukusu i svojoj pameti. Da pored Resavske koju smo završili danas pokažu sličan rezultat. Toga nema. Da pored renoviranja koje sprovodimo na Kalemegdanu, na onim vrednim delovima tog kulturnog kompleksa, pokažu, evo, mi smo nekada uspeli da rekonstruišemo stepenište na način na koji su to učinili Srpska napredna stranka i gradska vlast danas, ili bolje od njih. Pa evo, vi gledajte, poredite i sami zaključujte. Nemaju šta da pokažu, nemaju šta da prilože. Kako su grad renovirali? Da ne računamo, naravno, onu čuvenu rekonstrukciju bulevara, koja je koštala 6 miliona evra više grad Beograd nego što je trebalo, da bi tih 6 miliona, naravno, završilo kod nekoga u džepu u kom, odnosno čijem je trebalo. Nego da vidimo, jesu Trg Republike sredili, pošto su onoliko vikali da se to ne radi dobro, da to ne treba da se radi, da je to pogrešno. Sećate se šta su pričali? Ja ne mogu da se setim svih gluposti koje su uspeli da slože. Kažu, oduzimaju nam naše uspomene, oduzimaju nam naša sećanja, neće to više biti onaj trg naše mladosti, i tako dalje, i tako dalje. Da bi danas ljudi iz njihovog okruženja rekli, e pa ovo stvarno izgleda dobro, i ovo sad stvarno jeste trg. Ovo je trg. Nije bio trg, a sada izgleda tako. I onda krenuli da se snebivaju, sležu ramenima koje kakvi Bastaći, Jovanovići, svi oni koji su kao lude naste vitlali oko tog gradilišta, rušili mu ograde, upadali unutra, sprečavali radove, čupali signale i kablove, maltretirali one radnike, sećate se toga. I sve živo radili samo da spreče te radove, da nas kažu, ma ne, mi nemamo ništa protiv. Treba to da se radi. Šta ste onda radili sve ovo vreme? Što ste maltretirali sve one ljude? Što ste Beograđane maltretirali i pokušavali da zaustavite radove, da ih sprečite, ako je sad sve u redu? Ne kažemo, ne, to je bilo iz drugih razloga za drugu namenu, ne možemo sad to da objašnjavamo, ali mi smo pobedili. Bitno da su oni u svojim glavama pobedili. Mogu li da pokažu kao rezultat koji treba da porede sa bilo kojim našim? Ono što su radili na nivou sportskog centra, 25. maj. Koliko beše iznosi dubioza u koju su uvalili taj centar? Štampa govori ide do oko 200 miliona dinara. Što dakle na tekući dug, što na ono što su zadužili imovinu koja nije njihova i kojom ne raspolažu. Što na zaostala davanja ljudima koji su tamo zaposleni. Pa je li to rezultat koji sad treba da stavite pored finansijskog zdravstvenog kartona grada Beograda i da kažu ljudima, evo poredite šta je bolje. Pa neće biti. Znaju ljudi šta je bolje, vide jako dobro šta je bolje. I pošto smo pričali na temu šta treba da se radi danas i šta Srbija treba da finansira danas, o tim temama, dame i gospodo, i pričamo upravo iz razloga što Srbija danas može da se bavi tim temama, što Srbija danas može da finansira. Nije mogla Srbija koja je bila pred bankrotom. Nije mogla Srbija koja se nalazila na samo korak od ambisa, što su priznavali i Dragan Đilas i ekipa oko njega. Pa su zaboravili da su priznavali, tada im je valjda bilo duši lakše da tako nešto kažu, jer računaju nije više odgovornost njihova. Preuzeli Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić staranje o zemlji, pa sad nije ni bitno što će da priznaju. Međutim, šta se desi? Ne propadne Srbija, iako su se tome nadali. Nego se Srbija podigne sa kolena, glavu podigne iznad vode, pa Srbija danas može da finansira i te koridore koje završava, kojih decenijama nije bilo, i onu infrastrukturu koju grad Beograd, a i mnogi drugi gradovi, takođe decenijama imali nisu. I tunele, i mostove, ali i železnicu, i stadione. I da govori o ovoj vrsti projekata i ovoj vrsti budžeta, koja se odnosi neposredno na finansiranje nauke, pa da kaže, uspeli smo da podignemo za 36%. 36% u odnosu na ono kako je bilo.
i da kaže i nije dosta, i nije kraj, nismo zadovoljni, hoćemo još da radimo, još da dižemo. Može to danas Srbija, zato što su je vodili i vode ozbiljni i odgovorni ljudi, ljudi koji se bore za rezultat i ljudi koji se domaćinski odnose prema nečemu što je zajedničko, kojima je stalo da u kasi uvek bude plus, a sad je trenutno preko 20 milijardi, koji se staraju da bude taj plus vremenom samo veći i koji vode računa kako će taj plus da se upotrebi na najbolji način. Pa mi imamo ulaganja u infrastrukturu veća nego što smo imali ikad. Je li to činjenično stanje konstatovano kroz budžet? O tom budžetu smo ovde pričali. Nego šta nego jeste. Pa mi imamo povećanja i plata i penzija. Je li to još jedno činjenično stanje? To kažu, a ne samo narodni poslanici ili ljudi koji se politikom bave. To kažu ljudi koji se bave statistikom, koji to rade stručno. To kažu ljudi iz sveta. Dakle, možemo mi da volimo, ne volimo MMF, Svetsku banku, Europsku komisiju i tako dalje. Ali to su ljudi koji se ne bave tim stvarima tek tako da se nešto kaže, zato što im je jasno da njihovu ozbiljnost, njihov kredibilitet, drugi mere na osnovu toga kakva je ocena iznosa. Pa kad oni kažu, e, stvarno, ovde Srbija napredovala, vidite na ovim našim rang listama, skočila je jedne godine za 5 mesta, druge za 10, ali skače svaki. To onda nešto znači. I to kada gledaju investitori, oni će da klimnu glavom i kažu, nije ovo loša zemlja. Nije ovo loša zemlja, mogao bih ja sa kapitalom da odem do tamo, pa da vidim, predan je narod, dobar je narod, možda nešto možemo da radimo zajedno. Biće dobro i meni i njima, i nama toga treba više. Što više se time bavimo, što više to podstičemo, i taj naš plus i taj naš rast, mi dižemo naviše. I to je onda odgovarajuća povratna sprega. Pravite sistem koji sam sebe gura da bude još bolji i još uspešniji. Sve suprotno radite od onoga što bi ovi nepametni, da tako kažemo, Obradovići koji prete uličnim nasiljem, koji prete revolucijama, ovi Bakići sa njihovim dugim cevima, koji kao deca plaču kada ih policija pita šta ste ono rekli za duge cevi, pa tresu glavom i objašnjavaju, ne, ne, nisam ja rekao. Pa u sekundi prestanu da budu junačine, iako mnogo vole da se junači pričaju kako je to, oni su savest nacije i oni se ničega ne boje. Kako vide policajce, kako vide uniformisano lice, odmah menjaju priču, kažu, ne, ne, nisam ja nikad rekao ništa slično. E, dakle, sve suprotno od toga što ti veliki junaci koji postoje samo u virtualnom svetu po svojim Twitterima i tome slično, pričaju, poručuju i rade. Da se ne ugrožava bezbednost, da se ne ugrožavaju drugi ljudi, ni njihova imovina, ni ljudi fizički. Da se ne napadaju mir i stabilnost, nego da se strpljivo u normalnoj atmosferi, u jednom normalnom zdravom društvu radi i zajednički stvara. To je više nego dovoljno da Srbija može da konstatuje kad neko vreme prođe i pogleda unazad. Bio je ovo dobar put, bila je dobra deonica i ponosni smo na ono što smo uradili zajedničkim snagama. To je dobar pristup ako želite u bilo kom segmentu, pa i kada je reč o razvoju koji se tiče nauke ili istraživanja ili modernizacije u bilo kom smislu. Po amandmanu narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Hvala vam. Da, upravo je bio ministar tokom prvog izlaganja, zaista je više tema različitih ovde pokrenuto i pa zanimljive su redom. Iako bi se na osnovu zaključka izlaganja gospođe Radete moglo reći da se ona slaže sa predlogom zakona, na samom početku čini mi se da je bila izrečena napomena, kažu ljudi iz struke da zakon nije dobar. Kažu ljudi iz struke da zakon ne predlaže dobra rešenja, ne garantuje mladima da će moći da se nesmetano usavršavaju, imaju posao i tako dalje. Pa istine radi, pričali smo o tome u načelu, ali možda smo se zaboravili da se podsjetimo, imali smo mi ovde jednu javnu raspravu. I na toj raspravi svi, ali apsolutno svi, koji su bili tu u svojstvu predstavnika struke na bilo koji način, iz koje god hoćete institucije, svi su rekli, dobar je predlog zakona, svi su rekli, dobra su rešenja koja se predlažu ovim putem, svi su rekli, to baš obezbeđuje izvesnost, sigurnost tim mladim ljudima koji se usavršavaju. I kroz projekte na kojima treba da doktoriraju ili da dožive prva naučna zvanja, ali i u svakom drugom smislu, bili su tu, između ostalih, predstavnici Srpske akademije nauka i umetnosti, Nacionalnog saveta za naučni i tehnološki razvoj, predstavnici Zajednice instituta Srbije, Akademije inženjerskih nauka, predstavnici različitih i državnih i privatnih univerziteta, i državnih i privatnih instituta. Bili su tu predstavnici i privredne komore. I svi, apsolutno svi, izdali su ocene koje vam govorim sada.
Ako bude bilo potrebno, možemo da ih se podsjetimo imenom i prezimenom svakog od njih. Dakle, kompletna stručna zajednica je nepodeljena. Ovo su dobri predlozi, ovo je dobar predlog zakona, ovo je, kako oni sami kažu, prekretnica u odnosu na tretman nauke i istraživanja u Srbiji. Prekretnica u pozitivnom smeru, naravno. Ja sam, čini mi se, i tokom načelne rasprave čitao šta kažu i koje reči biraju i oni koji su potpuno, ne samo kritički, nego agresivno, neprijateljski nastrojeni i prema Srpskoj naprednoj stranci i Aleksandru Vučiću u bilo kom smislu i na bilo koju temu. I ti i takvi kažu, dobro, može se reći da je ovo dobar predlog zakona. Onda vam je jasno o kakvom je predlogu reči. I koliko ima nekoga ko zaista nešto realno ima da ospori, odnosno koliko nema. Pitanje saradnje na međunarodnom planu je važno. I mi smo ovde iznosili podatke. I kako dobre rezultate postižu naši mladi naučnici i kada je reč o evropskim projektima, onom čuvenom Horizontu 2020, ali kada je reč o naučnoj saradnji sa drugim državama sveta ili drugim delovima planete, ako više volite tako. I govorili smo recimo o zajedničkim projektima koje imamo u domenu nauke i istraživanja sa Kinom. Dakle, reč je ne o jednom, već o kompletnoj seriji projekata. Reč je ne o jednoj, nego o nizu atraktivnih oblasti. I to su stvari koje pokazuju neposredno korisne rezultate za građane naše zemlje. Recimo za te mlade naučne radnike koji stiču dragoceno iskustvo, a i priliku da imaju značajne fondove na koje mogu da računaju tokom svog naučno-istraživačkog rada. Kada pričamo o odnosima u regionu, mislim da je gospođa Radeta pomenula termin stvaranje bivše Jugoslavije. Nije to to. To je sve samo ne to. Kada govorimo o stvaranju tesnih veza u regionu, mi pričamo pre svega o ekonomskoj saradnji. I to je potpuno jasno. I nije nikakva tajna, to je nešto o čemu, ja mislim, mi veoma rado govorimo. Da postoji predlog koji dolazi iz zvanične Srbije, svima koji pripadaju ovom našem regionu, geografski možete posmatrati tu pripadnost, pre svega nije to sporno, da se razmišlja pametno i da se nastupa zajednički, kada je reč o ekonomskom predstavljanju nas kod drugih, i na evropskom tržištu, ali i na drugim tržištima. Postoji stalno otvoren poziv, dakle, svim okolnim državama da formiramo jedno zajedničko regionalno tržište uz jasnu računicu, jasno obrazloženje, logiku zašto je to dobro. Zato što bismo na taj način bili u stanju da, nastupajući atraktivnije, privučemo sigurno dvostruko više investicija nego što to činimo sada. Dvostruko više investicija za kompletan region nego što sada imaju kada se isumiraju sve pojedinačne države. Danas je Srbija, to smo mi takođe govorili, dovoljno dobra da može da kaže, a bolje od bilo koga u okolini, kada je reč o ovom našem regionu i stranim investicijama. Ali zašto ne bismo uradili nešto dobro što neposredno omogućava da budemo još dvostruko uspešni nego što već jesmo? Još dvostruko uspešni. Zar to nije jasna, svima prihvativa logika? I bit će dobro i za druge koji u tome mogu i žele da učestvuju. Nažalost, moram da kažem, mnogi neće. I to što neće, upravo pravdaju ovim rečima. Ne, mi nismo za to da se formiraju bilo kakve zajednice poput nekih novih Jugoslavije. I možete im pričati koliko hoćete da to je sve samo ne to. Oni ljudi nisu u stanju da hrabro iskorače i razmišljaju nešto otvorenije od ovoga kako sam upravo rekao. Dakle, da se zapitaju šta bi mogli da učine da pomognu ekonomijama, sopstvenim, ekonomijama sopstvenih država. Zbog toga što mi nemamo ljude koji su u stanju da podele tu vrstu vizije, kako ima Aleksandar Vučić, koji nisu u stanju da imaju tu vrstu hrabrosti koju ima Aleksandar Vučić, koji jeste predložio, formulisao ovu ideju, i tu vrstu, moram da kažem, odgovornosti da urade nešto, iako to iziskuje određenu energiju da se objasni njihovim građanima, mnogima će morati, jer su se trudili njihove takozvane elite da im objasne kako je dobro ne sarađivati toliko sa Srbijom, kako je dobro držati stranu nekome ko nije Srbija, ali da ulože tu energiju da objasne građanima zašto baš treba sarađivati sa Srbijom i svima ostalima, pa će onda vidjeti neposrednu korist. Nisu svi spremni da se prihvate tog posla, nisu svi spremni da preuzmu tu vrstu napora. Štete što nisu, oni propuštaju puno, a mi ćemo svakako nastaviti da radimo ono što je u našem interesu.
ali da možemo da napravimo dvostruko uspešniji rezultat, kad god se ukaže prilika, mi ćemo za to da se borimo, mi ćemo to da predlažemo. I ne treba nikoga plašiti bilo kakvim novim veštačkim državama, bilo čim slično. Zna se šta je Srbija danas i zna se šta je za Srbiju danas važno, to je svakako njen interes. Dvostruko više investicija ovde, kod nas, dvostruko više fabrika za naše ljude ovde, ma to je naš jasan interes. To ne treba da objašnjavamo nikome. Odnos sa Evropskom unijom važan je i zbog ovih stvari o kojima smo pričali, a tiču se saradnje u domenu nauke. Ali ne samo nauke. Pa evo, pomenuše malo pre pitanje odgovarajuće zaštite, odnosno odgovarajuće unapređenja kvaliteta života za romsku zajednicu. Taj evropski novac, jutro smo dan počeli sa tom pričom, krije se i za projekata koji omogućavaju da, na primer, poput ovog današnjeg u Novom Pazaru, socijalne stanove možemo da otvorimo, možemo da obezbedimo i da tu pronađu rešenje i brojne upravo romske porodice. To je, recimo, bio slučaj danas u Novom Pazaru. Ali ne samo iz tih razloga. Dobro je sarađivati kada je to opet za nas korisno. I kad je reč o regionu, i kada je reč o kontinentu. Jesmo rekli da je iz IPA fondova, to su dakle evropski projekti, njihov novac, više od 30 miliona evra obezbeđeno samo za nauku u našoj zemlji. Jesmo rekli da se odmah po otvaranju novog pregovaračkog poglavlja, što se dogodilo, reč je o poglavlju 9, pre samo neki dan, ulazi u dogovor o novom aranžmanu za IPA fondove koji je vredan fantastičnih 170 i više miliona evra. Jesmo. Je realnost da se dogodilo i otvaranje poglavlja 9 i dogovor o aranžmanu i da sada mi možemo da računamo na novac koji je zaista sjajan. Evo sad ću vam dati neke podatke. Šta Srbija dobija? 62 miliona evra za ekologiju, od toga 51 milion za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u Nišu. To je novac kojim ćemo da raspolažemo upravo zahvaljujući tome što smo vodili računa o potrebi da se dobro sarađuje sa Evropskom unijom, pa konkurisali za fondove na pravi način, bili stručno osposobljeni da te projekte izradimo kako valja. 40 miliona evra iz istog izvora za inovacije i preduzetništvo zasnovano na njemu. Dakle, ovo neposredno koristi tim našim mladim ljudima kojima mi pričamo ovde. Neko poseduje taj impuls, tu iskru u sebi, želi da se okuša kao preduzetnik, želi da proba da formira svoju kompaniju, da ponudi nešto atraktivno tržištu. Mi treba da vodimo računa, da takve ljude pomognemo. Kad su na samom početku, što i radimo danas, upravo ulaganjem u naučno-tehnološke parkove, u one centre u kojima se formiraju, u okviru kojih se formiraju start-up kompanije, biznis inkubatore koji to treba da podrže svojom infrastrukturom. Omogućavamo tim ljudima, dakle, da imaju ne samo gde da započnu posao, nego da budu i rastarećeni dažbina koje su usmerene ka državi. Omogućavamo im da dođu do novca koji treba da njima pomogne da stanu na svoje noge. Lišavamo ih različitih plaćanja tokom prvih godina nakon što su zasnovali svoje nova preduzeća. Dakle, tokom onih godina kada je njihov rizik u poslovanju najveći. Činimo sve što možemo da ih pomognemo i finansijski i materijalno, da ih ohrabrimo i evo između ostalog, možemo da računamo i na evropski novac za te stvari. 40 miliona evra, sve samo nije malo. 11 miliona, energetska efikasnost, što podrazumeva i infrastrukturu kao što su, slušajte ove objekte, studentska poliklinika, stacionar, gradska biblioteka, hitna pomoć. Neposredno korisno za naše građane. Niko ne može da kaže da je bilo šta sem toga. 20 miliona za stambeno zbrinjavanje izbeglih i raseljenih. Ovo ne treba da objašnjamo. Zašto je ovo važno i koliko vredi? 15 miliona za podršku infrastrukturi i privredi. 20 miliona za popise stanovništva, poljoprivrede, dakle, za obezbeđenje kvalitetnih podataka koji će opet nama da koriste i nama da omoguće da razumemo svoje potrebe i da znamo gde pre svega treba da uložimo, gde na nešto možemo da računamo. I to je jedan, rekao bih, odgovoran, racionalan pristup kada je reč o saradnji, kada je reč o planiranju budućnosti i o izboru partnera. Sve što radimo, ako donosi korist našim ljudima, a ove stvari nedvosmisleno znače korist našim ljudima, to je onda dobro. I nije pitanje političkih ukusa, nego je pitanje sposobnosti da se pravilno razmišlja i da se rezultat ne za sebe lično, ne za svoj džep ili svoju popularnost, nego za ljude koji su vam dali poverenje da brinete o njihovim potrebama, da se na njih mislite.
Diplome, naravno, večita tema i kako stvari stoje, šta god mi da objasnimo u ovoj sali ili van nje, bit će uvek tema u ovom društvu i ne treba to nikoga da čudi. Ali čudi da se na neke teme vraćamo stalno iznova. Pomenuli ste diplomu Tomislava Nikolića. Zaboravili ste da kažete da je inspekcija Demokratske stranke u to vreme, dakle, i dalje vladajuće stranke, otišla da ispita da li je ta diploma odgovarajuća, da li je prava. I šta su zaključili? Da tu nema ništa sporno. Ako su ga oni koji su tada i njega i nas projektovali kao svoje najljuće neprijatelje, inače, upravo one kojima politički jesu stali na rep i smenili ih, istraživali i zaključili da ne mogu ništa sporno da nađu, to je neka vrsta odgovora na pitanja koje postavljate vi ovde stalno. Ali rečeno je da se bar jednom pronašao slučaj da je neko nešto nepošteno uradio na temu diplome, pa da je taj slučaj bar jednom otkriven, pa to bi onda rasteretilo celo društvo ove teme i sve bi danas bilo kako treba i ne bi se mi ovim bavili. Desilo se, bar najmanje jednom, da je tako nešto dobilo svoj epilog, vrlo formalan, zvaničan i nesporan. Pa nisam primetio da je imalo nekog većeg odjeka. Nikad je reč o pitanju odgovornosti ljudi koji ova pitanja danas postavljaju. Desilo se, na primjer, da je Miroljub Ignatović, da se tako zove čovjek, utvrđeno sudski, lažirao diplom i konstatovano i presuda doneta i kazna, mislim da je umeđu vremenu i realizovana u potpunosti. Je li taj čovek bio primer na osnovu kog je sve ovoj zemlji zauvek rešeno po ovom pitanju i više se nikada nikakva priča pojavila nije? Nije se baš tako desilo. Naprotiv, on je, čini mi se, politički napredovao. Baš je u Srpskoj radikalnoj stranci postao visoki funkcioner nakon što je sud utvrdio da je lažirao svoju diplomu. Pa da li je sad to odgovarajuće rešenje? Ja ne bih rekao da to ima bilo kakve veze sa suštinom stvari. Nego je to trebalo samo da posluži zgodno kao priča za malo još političkog napada na račun nekoga od nas ili nekoga ko vam se ne dopada, nije važno. Ali vidite kako se stvari jako brzo pokažu u obrnutom smeru. I zato treba biti pažljiv. Da postoji interes skoro u svemu, pa i u ljudima, pa i u temama koje se tiču obrazovanja, nauke, to nije sporno. Uvek ćete pronaći ljude koji se međusobno podržavaju zato što su nekim interesom vezani. Možda je najopasnije kada je taj interes negde u domenu spoja krupnog biznisa, dakle velikih para i politike. One politike koja se nameće kao život i smrt za milione ljudi, koja odlučuje o njihovim sudbinama, koja odlučuje o njihovoj budućnosti, koja odlučuje i o toj deci koja treba da predstavlja perspektivu u ovoj zemlji. Te vrste klanovskih odnosa mi smo zaista imali u prošlosti. I kada pogledate na šta liči onaj ostatak od ostataka bivšeg režima, jasno vam je da i dan danas su negde u toj vrsti odnosa i nikada nisu ni bili u stanju da se kreću izvan tih okvira, da pokušaju bar da budu bolji, da se bar malo izdignu iznad toga. Sve su među vremenu pogubilo, nema tu više ni pokušaja da se slaže nekakva politika, nekakva ideologija ili zastupanje bilo kakvih vrednosti. Među vremenu sve se svelo na to, taj goli interes i taj prokleti novac. Ali to možete da pronađete. Isto tako, manje ili više izraženo, ali iste prirode u različitim drugim oblastima ili po različitim drugim pitanjima i kod drugih aktera. Evo, pogledajte primjera radi čuveni sektor nevladinih organizacija. Mi smo ovih dana u Narodnoj skupštini imali prilike da se bavimo pitanjem predloga za izbor novog poverenika za informacije od javnog značaja. I očekujemo da će uskoro i ovde, u plenumu, biti ta tema raspravljena. Ali njom se bavio nadležni skupštinski odbor. Pre samo, čini mi se, dan ili dva. Kakve su, juče je to bilo, znači nije dva, dan je u pitanju. Kakve su reakcije tih vajnih, nevladinih organizacija, ponovo sve samih virtuelnih eksperata, onih ljudi koji izgleda na Twitteru žive i poput svojih najboljih prijatelja, virtuelnih novinara, po ceo dan se samo sami sebi dive i ništa drugo ne radi. Kažu ljudi, oni su imali svog kandidata, oni su imali svoj predlog i neka su, imaju pravo da navijaju za koga god žele. I neka su iza toga stali i politički predstavnici bivšeg režima da potpišu to formalno kao predlog koji će dostaviti odbor. Sve to u redu. Ništa sporno nema. Ali kad se završi postupak i kada se odbor glasanjem izjasni ko će biti formalni kandidat,
o kome će se raspravljati na plenarnoj sednici, onda dolazimo do nečega što je potpuni bezobrazluk. I to vam je primer tog uskog interesa, tog sektašenja i klubašenja. Onih koji su izgleda umislili da su od Boga poslati da oni uređuju šta će i kako da bude na ovoj planeti i da osim njih niko drugi ne postoji i niko ni za šta da se pita ne sme. Pa ni Narodna skupština, ili možda iz njihovog ugla gledano najmanje Narodna skupština i najmanje narodni poslanici. Te organizacije poslale su danas zajedničko saopštenje. Beogradski centar za bezbednosnu politiku, CRTA, znate njih, to su tek stručnjaci nad stručnjacima. Oni se bave svim i svačim, između ostalog i Narodnom skupštinom i nama ovde, i oni znaju kako treba da se sprovode izbori i šta ne valja sa izbornim zakonima, samo ne mogu da objasne da to ne rade u ime bivšeg režima i Đilasa i Šolaka i Jeremića i Obradovića lično, ne mogu to da objasne nikome. Sve dok njihov direktor, dakle direktor CRTE sa prethodno nabrojenim tajkunima i fašistima, stoji rame uz rame i zajednički lomi ograd ispred predsedništva. Dakle, oni su saborci i to je taj najogoljeniji mogući zajednički interes. Ali oni su i neka nevladina organizacija, pa da vam pomenem i njih. Zajedno sa Komitetom pravnika za ljudska prava, JUK-om, Partnerima za demokratske promene, Šer fondacijom, Transparentnost Srbija, Fondacija za otvoreno društvo, potpisuju saopštenje u kom kažu da ne dolazi u obzir, da je apsolutno neprihvatljivo da se odbor izjasni, pazite ovo, glasanjem o tome koga smatra za odgovarajućeg kandidata za novog poverenika. Doslovce, rečenica iz njihovog saopštenja glasi: odabir je izvršen isključivo glasanjem, tako da je glavni kriterijum za odlučivanje bio ko je koga predložio, a ne njegova ekspertiza. Sad, šta ovo znači? Ne mogu narodni poslanici na odboru da odlučuju glasanje. Zamislite tu pamet. Verovatno ne možemo ni ovde na sednici Skupštine da odlučujemo glasanje. To je neprihvatljivo. To nije demokratski, ne znam šta je. Nego bi verovatno iz perspektive vajne gospode trebalo da odlučujemo tako što ćemo njih da pitamo šta oni misle, za koje nikad niko glasao nije, niti će kako stvari stoje, i da umesto da se demokratski izjašnjava Narodna skupština i izabrani predstavnici naroda, ipak mi njih da pitamo šta ćemo i kako ćemo u ovoj zemlji. I verovatno bi tako trebalo i različita lica da imenujemo i različite ljude da biramo za važne državne poslove i funkcije. Verovatno bi tako trebalo i poslanike da biramo, a možda i nisu više neophodni, nego prosto njih da pitamo, da ih okrenemo telefonom i pitamo šta vi mislite, kakvu bi politiku trebalo da vodi Srbija, u šta da ulaže novac, šta da plaća, šta nama treba, ko su nam prijatelji i na kraju krajeva koliko vi želite, uvažena gospodo, iz koje kakvih CRTA, JUK-oma i ostali, da vam se danas servira na račun. Verovatno je to suština stvari. Tu vrstu odnosa, ja mislim da mi ne možemo nikada da istrebimo, niti treba to očekivati. To je pitanje ljudske prirode. I koliko god mi to osuđivali, takvih će ljudi biti. Ali mi treba da ukazujemo na to i treba da uvek jasno demaskiramo svaki put kada se nešto ovako skandalozno i neprihvatljivo u državi pokuša. A ovo je toliko nenormalan pritisak da ja ne znam kako bih to drugačije nazvao. Ne sme Narodna skupština da odlučuje o onim pitanjima koje se tiču neposredno delokruga našeg rada. Neverovatno. Eto, oni znaju bolje. Ti veliki Twitter eksperti. A ko dobija sredstva iz budžeta? Tu ste, gospođo Radeta, potpuno u pravu. To jeste pitanje koje mi treba da se bavimo. I kad je reč o lokalnim budžetima, nedavno sam video da se strašan novac, jezivo veliki novac, iz budžeta grada Šapca dodeljuje upravo onim medijima koji pripadaju tom konglomeratu koji se nalazi pod šapom Šolaka i Đilasa, koji je spreman šta god da naručite, šta god da zamislite, da slaže, napiše, montira, fabrikuje, samo da bi za njih zvučalo politički korisno ili podržavalo na neki način njihovu brutalnu propagandu. A da bude, naravno, na račun i Aleksandra Vučića, njegove porodice, ljudi Srpske napredne stranke. Nisam video, čini mi se, u tim novinskim izveštajima, bilo ih je onoliko, nijedan jedini medij da je konkurisao za sredstva i tamo ih dobio, pričamo o gradu Šapcu, a da nije bio najstrože moguće na partijskoj liniji Zelenovića, znate onog čoveka koji voli da šeta po Evropi i govori sve najgore o svojoj zemlji, da se ne libi da tamo i najpodmuklije laže,
dakle, na liniji njegove partije, njegovih prijatelja, sada valjda i novih starih prijatelja iz Ujedinjene demokratske stranke, kako oni zovu svoje matično žuto preduzeće, i Dragana Đilasa, i Vuka Jeremića, i Boška Obradovića. Taj isti Zelenović koji se ne libi da, pazite sad ovo, piše pisma Aleksandru Vučiću ovih dana, da zamislite, on Vučiću objasni kako treba da se na odgovarajući način izvede zaštita od poplava u nekom mestu. Da on postavlja pitanja i prosipa pamet. Taj isti Zelenović, predstavnik onih za čijeg je vakta 2014. grad Šabac, njihov grad, bio u strašnoj opasnosti upravo od poplava. I 2014. godine od tog grada pitanje je da li bi ostao kamen na kamenu da nije bilo reakcije Aleksandra Vučića lično. One i onakve. Da nije bilo reakcije koja je istog momenta preusmerila, poslala značajan broj ljudi i mehanizacije i vojsku Srbije da zaštite Šabac. Njemu, za to što je uradio tada, oni zahvaljuju i vraćaju tako što danas pokušavaju da pametuju na temu, mi smo veliki stručnjaci za sve, pa i za to kako se od poplava štiti. Ili na nivou Starog grada, možda je to nešto poznatiji, slikovitiji primjer. Koliko je novca te beogradske gradske opštine završilo na računima onih firmi koje služe za iznajmljivanje onog fizičkog obezbeđenja kojim se služi Bastać? Huligan, veliki osvajač gradilišta po centru Beograda. Koliko je desetina miliona, čini mi se, dinara, i to iz godine u godinu, otišlo na tu namenu? Da se plaćaju koje kakve firme sa nekim nejasnim opisom usluga koje pružaju gradskoj opštini, a svi znaju da su preko njih angažovana ona lica ovako zanimljivih, krupnih konstitucija koja prate Bastaća svaki put kada on pokušava da izazove neki incident, blokirajući gradilišta, da bi posle objašnjavao kako se on bori protiv uništavanja sopstvenih uspomena vezanih za Beograd. Zbog toga ne treba da se radi ni jedan novi bulevar, zbog toga ne treba da se radi ni jedan trg u ovom gradu, zbog toga mi ne treba da ulažemo u infrastrukturu i da se trudimo da bilo šta ulepšamo. I ne treba nam naravno ni jedna fontana, ne treba nam zbog toga ni gondola ili žičara, ne treba nam zbog toga ni novi trg, nova stanica, autobuska ili železnička, ne treba nam ništa novo, zato što čovek vodi računa o svojim sećanjima i uspomenama na detinjstvo. I onda će naravno taj posle svega da kaže, ma ne, nisam ja tako mislio, ali će ostati silni milioni manjka u kasi Staroga grada. I o tim stvarima ja se slažem, to ste odlično primetili, treba da se vodi račun. Da li je dodvoravanje lokalnim moćnicima, kako je rečeno, sadržano i u odluci da se, recimo, sa takvima rušiteljima Beograda, onima koji ne žele dobro svome gradu, poput Bastaća, politički sarađuje, da se oni održavaju na vlasti i da im se daje podrška tako što se za njih glasa u lokalnoj skupštini, to ne znam. Ali kada je reč o pitanju zaposlenosti u Srbiji i pitanju ko se nalazi na birou danas, ja ne znam da li može bilo ko od prisutnih u sali da se seti nekoga ko je bio uspešniji u smanjenju nezaposlenosti od Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Da je napravio veći pomak od onoga koji jesmo napravili mi sprovodeći svoju politiku, pa sa 25-6% tu nezaposlenost spustili na oko 11%. I govorili iko pre Srpske napredne stranke o tome da treba da se radi na tome da se ta nezaposlenost spusti još dramatičnije, da bude ispod 10%, da se u tome takmičimo sa zemljama okruženja, a već smo od mnogih bolji kada je i o tom parametru reč. Ja se ne sećam. Tu vrstu rezultata niko nema. Ima na suprotnu stranu. Dakle, ti Đilasi sa svojim novim starim Bastaćima, Zelenovićima i ostalima, oni su uspeli da nezaposlenost povećavaju. Sećate se tih podataka. Red veličine je 600.000 duša. Toliko je ljudi ostalo bez posla u vreme kada su predstavnici bivšeg režima, danas siledžije koje se hrabro obračunavaju sa saobraćajnim znakovima, bili u prilici da pokažu šta umeju, šta i koliko mogu. I to da se poredi sa stotinama hiljada novozaposlenih,
koje obezbeđujemo mi, što jesu rezultati naše politike, pa to da se poredi neće moći nikada. Ali u sve te napore, na samom kraju, za jednu stvar ste bez ikakve rezerve u pravu. Budućnost treba da se gradi i o njoj treba da se misli unapred. I kada je reč o talentovanoj deci, o mladima koji osvajaju vrhunska odličja na međunarodnim takmičenjima, ali ne samo međunarodnim, dakle, o mladima koji pokazuju da zaista mogu da budu pokretački točkovi našeg društva, tu treba pružiti podršku, tu treba pomoći, tu treba ohrabriti, ali ne samo rečima i ne samo aplauzima onda kada se sa takmičenja vrate ili kada ih pozdravljamo na nekom balkonu, nego i konkretnim sredstvima. I zbog toga ja moram da napomenem, to radimo mi danas i to radimo na više načina. Na prvom mestu, recimo, stipendijama. Postoje različiti programi koji danas funkcionišu sasvim uspešno. Stipendije za dobre đake, vanredno dobre đake i vanredno dobre studente, takozvane redovne stipendije, ako tako želite, postoje i veće su nego u vreme bilo koje prethodne vlasti. Ali postoje i one koje su namenjene posebno nadarenima. Fond za mlade talente takođe svako malo uvećava nivo sredstava koja su namenjena upravo tim najboljim i najuspešnijim mladim ljudima. I ne samo da vodimo računa o njima dok se školuju, nego vodimo računa i o tome da im se pruži prilika da sutra mogu da rade. Je li ili nije lično Aleksandar Vučić čestitao onim mladim ljudima koji su završili svoje školovanje i treba da počnu karijeru i započeli su je nedavno kao zdravstveni radnici, kao lekari ili sestre, a bili su najbolji tokom svog školovanja. Njima je Srbija danas u mogućnosti da pruži i njima danas Srbija pruža priliku da se zaposle. Da ne pričamo o tome kakve im uslove obezbeđujemo danas i u kakvim kliničkim centrima, u kakvim bolnicama, sa kakvom modernom opremom danas mogu da rade i šta sve danas mogu i da nauče i da usavrše i u čemu da se takmiče sa ostatkom sveta, a ranije nikada mogli nisu. I da takvima, da, kad god se stvori dodatni prostor u budžetu, a stvara se sve dok se u Srbiji radi ozbiljno, odgovorno i postupa domaćinski. Ali svaki put kad se stvori takav dodatni prostor, da se na takve misli i da se za njih obezbedi još dodatnih sredstava, pa i kroz povećanje plate. I zbog toga jeste rečeno, bit će sigurno u mesecima pred nama dodatnih povećanja plate za ljude u Srbiji, a za ove uspešne mlade ljude, one koji pokazuju da još kao mladi mogu svojoj generaciji uzori da budu, treba da bude i bit će najviše. Ja mislim, dame i gospodo, da je to odgovarajući pristup kada se ozbiljno brine o budućnosti zemlje, kada se u nju zaista ulaže i kada se u njoj planira. Zbog toga što ovakav pristup imamo, ja cenim, mi možemo i da se pohvalimo rezultatima koji se broje svim ovim silnim nagradama, napredovanjima na međunarodnim listama, činjenicama da odličan novac danas imamo i da za njega možemo da konkurišemo kada je reč o svetskom nivou, činjenicama da po svim pokazateljima država napreduje i da to građani, što je najvažnije, vide, osjećaju, uvere se svaki put kad se provezu novim putem ili svaki put kada im stigne poruka da je legla plata ili legla penzija. A sećaju se kako je to sve bilo potpuno drugačije i kako je izgledalo u doba kada su im pljačkaši poput Đilasa, Šolaka, Jeremića i Obradovića kožu s leđa drali. To se vidi i to ne može da se ne razume. I zbog toga je naša obaveza da insistiramo da se rezultat pokazuje, baš zato da bi se dobro video i dobro razumeo. Na taj način mi dajemo i zadatke sebi i takmičimo se sa onim što smo postigli i na taj način zaista postajemo ono što treba da budemo, što zaslužujemo da budemo, što je Aleksandar Vučić lično definisao i formulisao kao društvo koje pobeđuje i na koje svi i u regionu, ako želite, i u Evropi, ali i u svetu, treba da se naviknu da je tako. Da se naviknu na to da Srbija danas pobeđuje i da će nastaviti da pobeđuje i u budućnosti. Hvala vam lepo.